Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj i opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo bubilice, moje male šumske bubice. Dobrodošli u novu epizodu moje prve ABCD. Nadam se da ste me se uželjeli kao i ja vas. Kako ste proveli vreme od prošlog druženja? Da li ste spremni za pisanje novog slova? Učimo novo slovo. Danas ćemo naučiti da prepoznamo i pišemo novo slovo. Na redu je slovo N. Slovo N je jedno lako i lepo slovo. Neke veoma važne reči počinju tim slovom. Da li ga čuješ u tvom imenu ili imenu tvoje simpatije? Slovo N veoma liči na slovo M. A evo i kako se piše. Jedna crta ravno gore, jedna koso dole, pa opet ravno gore. Da ponovimo još jednom. Jedna crta ravno gore, jedna koso dole, pa opet ravno gore. Slovo N. Da vidimo koje sve reči počinju na slovo N. Narandžasta, nosorog, nos. Da vidimo još jednom kako se piše slovo N. Jedna crta ravno gore, jedna koso dole, pa opet ravno gore. Tako je, veoma liči na slovo M. A evo i nove pesmice koje će nam pomoći da naučimo slovo N. Koje nam je danas na redu slovo? Nek bude slovo N za nešto novo. Pokaži nosoroga što šeta po travi, od koje dve boje se narandžasta pravi. Dodirni svoj nosić, odgovor je blizu, pobedi drugare u današnjem kvizu. Ponovimo kako se piše slovo N. Jedna crta ravno gore, jedna koso dole, pa opet ravno gore. A sada naučimo da pišemo neke nove reči. N, A, R, A, N, Đ, A, S, T, A. Narandžasta. N, O, S, O, R, O, G. Nosorog. N, O, S. Nos. To bi bilo još jedno slovce od mene za vas. Ljubi vas opet vaša Mimi za tili čas.